Direktore, kada smo se posljednjim put videli, prvo dobro jutro. Rano je 9 sati, 4 stepena na polju, vaši radnici, pretpostavljam da rade već u veliko, da su počeli rano. Kada smo se posljednjim put videli, vi ste rekli da ćete krenuti i da napadnete, tako kažem, iz sela ponovo. Evo nas u Trnjani. Pa po nekom našem planu i programu, po obećanjima koje smo dali mesnim zajednicama, evo ovde smo u selu Trnjana, znači radimo nekih 130 metara zamene vodovodne mreže u ovom sokaku. Još jedan sokak ćemo raditi u dužini od nekih 100 metara. Prednost ovog posla, bar u ovom sokaku, je nekde oko 500.000 dinara. Znači, želja nam je da, pored toga što radimo u gradu, znači, radi se i Beogradska i Niška i mnogo toga, evo, hoćemo da i selima pomognemo. Znači, to je neka naša poslovna politika, jednak tretman i grada i sela. Ono što bih hteo ovde da istaknem, znači, nisu samo ovi radovi ovde u ovom selu kada su u pitanju opšte investicije. Znači, mi smo, evo, rekao sam, ovde uložili do sada 500.000 dinara, bit će još uloženo da bi zamenili vodovodnu mrežu, ali smo radili u velikom selu. Znači, uradili smo hiransku, odnosno hidroforsko postrojenje za više delove velikog sela. Tamo su ljudi imali problema leti, pogotovo znači, zbog slabog pritiska, i tamo smo uložili nekde oko 800.000 dinara, ugradili dve pumpe, automatiku, doveli električnu energiju, tako da eto i to funkcionira. Pre toga smo uradili regulatore pritiska za selo Trnjana, Jovanovac i Poljska Ržana i uložili nekde oko 700.000 dinara. Znači, kao što vidite, dosta ulaganja i u sela, ali sve to treba da doprinese onome čemu težimo, a to je uredno vodosnabdevanje. S obzirom da smo u jednom od sela, kakva je pokrivenost sve ukupno u nekim procentima možda kad je u pitanju voda, kanalizacija u selima, u kojoj meri ste zadovoljni i pretpostavljam da u vašim planovima i programima imate nastavak tih radova? U ovom trenutku, pored grada, tu su još 17 najvećih sela u našem sistemu. U pregovorima smo sa selom Belopolje i Gradište, znači čekamo negde oko nove godine da potpišemo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji kao što smo to uradili i sa drugima, i na listi čekanja su Ćeniglavci i Staničenje. Znači ukupno ćemo imati negde 21 selo u našem sistemu i to će činiti 92% stanovništva Pirotske opštine ili grada Pirota. Znači, sada je precizno. Ja bih rekao da je to procenat kakvih malo ima u Srbiji. Pa, verovatno u Srbiji jedan od boljih rezultata, kažem, znači svega 8% stanovništva bit će van naše kontrole. Znači, ja sam rekao neki 20-ak sela u našem sistemu, ali u Pirotskoj opštini, znači, postoji još nekih, čini mi se da je 70 i nešto sela ukupno. Izgleda možda zastrašujuće da je preko 50 sela van naše ingerencije, ali u tih 50 sela živi svega 8% stanovništva. Možda i to zastrašujući podatak da nam selo zamire, znači da ima veoma mali broj stanovnika, ali evo svuda tamo gde postoje određen broj, kažemo, ljudi koji tu žive, gde postoji škola, gde postoji poljoprivredna proizvodnja, trudili smo se da stavimo pod našu ingerenciju, da kvalitet vode bude, kažemo, opet pod našom ingerencijom, i sve to bi trebalo, nadam se, da doprinese nekom boljem životu i možda da ta sela ipak nastave da žive. Vreme vas je poslužilo, građevinska sezona obično jenjava tu, negde sredinom novembra. Jeste jutra hladno, ali tokom dana je vreme omogućava da se radi. Da vas pitam, ukoliko ovako nastavi, šta planirate još do kraja? Ima još dosta posla, znači još nekoliko ulica u gradu iz programa KFE-a koje treba da radimo. Znači, trenutno se radi Niška ulica, čija je dužina, čini mi se, preko 600 metara, dosta dugačka ulica. Ja bih bio srećan ako uspemo do kraja godine tu ulicu da završimo, da je vratimo u prvobitno stanje, znači da stavimo i asfalt. To nam je ovako neki cilj, vidjet ćemo, znači sve zavisi sada od vremenskih prilika. Ovo vreme je dobro, još uvijek je dobro, znači može da se radi, naši aparati za zavarivanje mogu na ovoj temperaturi da rade, tako da kažem, vidjet ćemo, sve zavisi od vremenskih prilika, ne postoji klasična građevinska sezona. Svaki dan koji je podnošljiv iskoristit ćemo naravno da radimo. Ovaj razgovor na terenu, uskoro ćemo doći kod vas da podvučemo liniju i pogledamo u celu godinu. Hvala vam mnogo za razgovor. Hvala i vama.